Posle emisije Pretres nedelje, na kojoj je takmičarka zadruge Milica Kemez imala žestoku svađu sa Borom Santanom i Aleksandrom Nikolić, zadrugarka je odlučila da se odvoji od svih i prošeta. U jednom trenutku sela je sama na zidiću dvorištu. Emocije su je stigle i nije mogla da izdrži da ne zaplače. Milica nije mogla da dođe sebi i u jednom trenu se prepustila emotivnom rastrojstvu. Za još vesti o zadrugarima pratite kanal Centar dešavanja.